Jesam vam rekao, bre, kad znaš prave ljude možeš da dobiješ prave stvari. E sad, Ante, ako bi se ti malo, znaš, potrudio oko Ivana, možda bi nam mogao srediti da dobijemo i krevete. Daj ba Mile, popusti ga, vidiš da još nije došao sebi. Nego, slušaj, ko je ovaj što je s nama u ćeliju ovdje? A, to ti je Vuk. Preko njega sam upoznao Ivana, mislim, bolje tako nego pod tušem, jel tako, Ante? Ok, preterujem stvarno. A, evo nam i Vuka. A što mrzim kad mi dođu u posjetu, ne daju čovjeku odmorit ni minut. Pa zar imaš poznanika i ovdje, bre, ko ti je to dolazi u posjetu? Ma dolazi mi muž jedne žene, čiju sam kreditnu karticu, posudio na neodređeno vrijeme. Au, pa šta je hteo, bre? Hoće da te tuži dodatno, da te bije, da ti se smeje jer si u zatvoru? Ma ne, ništa od toga. Došao čovjek da mi se zahvali. Kaže da sam dnevno trošio 3 puta manje nego njegova žena dok je bila kartica kod mene. Toliko je sretan da joj još nije htio reći da je dobio karticu nazad. Tišina u ćeliji! Zatvorenik Vuk, zašto ne postuješ procedurja? Ustani kad čuvar dolazi. A Mrčane, nemoj me da vstajem, tek sam se vratio, treba sam malo da odmorim. Znaš što slijedi za nepoštivanje zatvorskog osoblja i protokol? A druže čuvar, nije da te ne poštujem, ali stvarno ja ne smijem da ustajem. A jel? A što ne bi smeo da ustaneš? Pa vidiš, sudija mi je reka da moram da odležim 3 godine. I tako mi Boga, ja ću da odležim 3 godine jer ja poštujem časnog sudiju i zakone ove velike države. Slušajte vi kepeci, ako hoćete da dobijete jedan krevet za ćeliju, uzet ćete one tamo četke i izribati cijeli zatvor do večeras. Hoću da se sija svaki centimetar. Boga mi, to ti je puno. Možemo mi mislim bez kreveta, nije frka. Možete li bez kreveta ako vam odsviram Beethovenovu 9. simfoniju pendrekom po bubrezima? Aj, znaš šta, kad malo bolje razmislim, mislim da ćemo ipak početi ribat. Samo ako nije kakva tajna, što ga čistimo, bola? Od kako smo ovdje nisam vidio da svi kad čisti ovaj zatvor. Ako moraš da znaš, imamo za par dana veliku posjetu. Dolazi nam veliki vođa Vladimir Putin. Zato, da vas ne zadržavam više, imate 5 minuta da počnete čišćenjem. Oj, jebote, još nam je ovo trebalo. Mile, onaj plan što je spominjao, hoće li to ubrzo? Stani, šta je ovo, jel? Zemljotres neki je. To je Ivan. Kruti.